Zdravo! Farkele. Odi ti mama s nama ovamo. Dođi da se snimamo. Lode. Ajde, dođi. Pa tu je glas. Tate, tve, tve. Pa ja. Ja sam Sajra. Pa. A možeš li sad s nekim? Pa. Pa ovo snimam, ali treba ono, ne znam kako je naj. Treba što vam pokažem. Tata, da, da je! Bravo, Parise! Frkelje moj! Dođi ti, mama, hajde, zabavno je! Kako je suprotno? Hajde! Hajde, mama! Evo cijele porodice, ja sam Sajra, ovo je Faris, ovo je baba, ovo je mama. Eto ga.